A mi sada govorimo ovoga jutra sa jednom damom koja, pa zaista verujem da zaslužuje razno ordenje i mnogi će to znati, svako ko ima bar jedno dete, reći će upravo Miri Arambašić koja je majka 15 dece, a u ovom trenutku, Mir, molim vas ispravite me ako grešim, i baka čak 34 puta. Da. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I hvala vam što ste naš gost i ovoga jutra sa nama. I doktor Saša Milićević, pedijatar. Saša, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, zaista, kada čujemo danas koliko je teško gajiti dvoje dece, tek troje, to je zaista od jutra do sutra nema odmora. Miro, zaista moram da vas pitam kako izgleda život jedne žene koja je odgajala 15 dece, a sada uživa u 34 unučiće. Je li tu bilo sna ikad, eto to, kao roditelj? Pa jeste. Ali bilo je teško, bilo je zabavno, bilo je, kako bih rekla, svakako. I teško i lako, i jedni drugima su i pomagali, mada se i sada pomažu ovako, ako ništa, bar savjetima. Koja je razlika bila u godinama od prvog do 15? Od godinu dve. Svi su bili na godinu dve, je li tako? Što znači da u nekom trenutku kada ste dobili ovo najmlađe, najstarije je imalo... Najstarije je imalo, poslala sam tada i baka. Da se postavi... Baka. Mesec dana razlike između moje najmlađe devojčice što sam rodila, ćerke, i između unuke. Ćerka se porodila. Pa to je fantastično. A sad moram da vas pitam, evo zaista, nadam se da nisu previše intimna pitanja, ali nekako su logičan. Kako ste se odlučili i opredelili? Danas je mladima mnogo teško da se odluče za porodicu. Najčešći razlozi toga, čekamo neku sigurnost, da se obezbedimo finansijski, karijerno, stambeno. I mnogi su kalkulacije u tome, a onda dođe trenutak kada već žena ima 35 plus godina i prosto biološki nema više mogućnost za više od možda dvoje, troje dece. Pa nisam, ne sam ni razmišljala ću da imati toliko dece. Kaže ono, Božja volja ili već ne znam, a bila sam jedinica, pa možda i to. U 17 i po sam rodila prvo. Znači, najstariji sin je faktički sad sa mnom se druži kao brat. Da. Upravo to što kažete, vi ste bili jedinica, a onda ste imali 15 dece i vaša ćerka ima 11 dece. Da. Mada se bunila što ih ima toliko, na kraju i ona. Pa zet voli decu. Rekao je, ja ću tebe da stignem, ja ću vas da stignem sa decom, ali... A kakav je odnos bio vaše dece međusobno? Znate, u jednom trenutku jedni moji prijatelji, deca su tada već bila, ako se ne varam, možda početak srednje škole i stiže vest od roditelja da je mama trudna, oni kažu kako vas nije sramota, blamirate me. Je li tako? Tu je sada već problem u godinama među njima. Kako je to izgledalo kod vas? Jesu li priželjkivali? Pa jesu očekivali, radovali se. Oni jedni su drugim pomagali, kažem vam. Oni su išli, na primjer, najstarija ćerka je vodila njih po 5-6 da ih šeta. Dosta su pomagali i sad su dosta bliske. Jedna drugoj se poveravaju, muškarci malo manji, ali oni su, da, oni, ne baš i nešto što ja ne treba da znam, neka mi kaže, ali to je to, znači tajne su između njih, a ono što je baš malo teže, onda se povere. Dakle, 6 sinova, 9 ćerki, je li tako? Najstariji je sin. Da. A onda su posle se... Pomešani. Onda su bili pomešani. Jeste li vi imali pomoć od baka, deka, rodbine, prijatelja, babysiterki? Kako je izgledalo? Majka mi je dosta pomagala. Vaša majka? Dok je bila živa, da. Majka onda nekad uskoči sve krvo, ali dosta majka mi je pomagala. Je li to bilo dosta pomoći za 15 dece? Samo vas. Ne kažem, i suprug je naravno bio tu, ali opet neko je morao i raditi, ili tako? Da. Pa bilo je. Dosta. Posle su oni stasali pa su mogli jedni drugi sami da čuvaju. Ili sebe da se čuvaju. To je najbolji moment. Da. A moram da vas pitam, evo pošto nam je doktor tu, kako je izgledalo, znate, kada dete odvedemo u vrtić i onako ono lančana reakcija, je li to izgledalo tako? Ako je jedno bolesno, svi su bolesni. Pa normalno. To je normalno. Donesu i škole, ne mora iz vrtića. Oni nisu išli u vrtić, ali i škole donesu i onda i ovi mali se nekad razbolu. Čekajte, nisu išli u vrtić? Ne.
Bili su sa vama non stop? Cijelo vreme samo. Nije bilo mesta. Kako ste vi preživjeli? Evo iskreno da vas pitam ovako ljudski. Pa kažem da nije bilo starijih da čuvaju mlađe ili i tako. Jeste li imali vremena za sebe? Znate, kažu žene, potrebno je da imaju dva, psiholozi, ne žene, psiholozi kažu da je potrebno 2 sata dnevno da imamo za sebe, da ćutimo, da razmišljamo, pročitamo knjigu, pijemo kafu, ne radimo onda ništa. Onda nisam imala vremena sada. I sada mi je bilo baš i teško sada da se pošalim jutros kad su mi rekli da dođem. Mada sam rekla i kad su me zvala, ja kažem, ja pa mora ujutru. Dakle, vi ste se navikli na takav tempo i sada, a sada odmarate. Sada kupili ste svoje vreme moguće. Sve za svih. Sve ste odradili. Da. Saša, kad čujemo ovako nešto, prvo je fantastično i nerealno i nemoguće, je li tako? Posebno u današnjem vremenu kada govorimo o činjenici da je teško imati jedno, pa dvoje, pa zaista kad kažem ko ima troje, pa to je već onako šoka. Kad govorimo o 15 dece, mi smo se šalili mnogo puta kako se stvara deči imunitet. Pa ovo je najbolji način da se stvari imunitet dece, jel da? Ja mislim da oni imaju imunitet, ako oni nemaju, ne znam ko ima. Ali zaista, to je zaista fascinantno. Pogotovo ako uzmemo u obzir, recimo, da je prosek za Beograd 1,63 po ženi, to je zaista malo. A recimo, taj naš natalitet je, prošle godine je bio najslabiji od 1900. godine još. A ne zaboravimo da su bili Balkanski ratovi, da je bio i prvi i drugi svjetski rat, ali prošle godine je bila, recimo, jako, jako loša. To nije samo ovde problem. Problem je zapravo i u čitavom svetu. Statistika govori da je apsolutno. Čak i u visoko razvijenim zemljama. Evo, u Nemačkoj, recimo, tamo je standard, zaista znamo kakav visok. Međutim, i oni imaju taj problem. Bez obzira što imaju tu dobru, što imaju jako dobar standard, imaju veliki priliv migranta, čak i oni imaju taj problem. Tako da, ne možemo se pozivati samo na to da, recimo, kao ljudi čekaju da imaju više para, da imaju bolju ekonomsku situaciju. Statistika koja govori da upravo u ruralnim predelima i u mestima koja su prosto socijalno ugroženija, ima mnogo više prinova nego što ima u mestima koja su najrazvijenija. I ne samo u Srbiji, nego i u regionu. Šta to znači? Tako je, pa naše bake i deke, setimo se, uvijek su imali više dece nego što to sada, nažalost. A oni sigurno nisu imali neke posebne uslove. Međutim, oni su to često radili zbog toga što je bilo važno imati nekog ko će da pomogne i na polju i jednostavno da pomaže oko tih kućnih radova. Drugo, oni nisu imali toliko izazova, naročito žene, nisu imali toliko različitih izazova koje danas postoje. Znate, prosto tu je i karijera, tu je naravno žene treba da imaju karijeru, ali to su dok završe, recimo, različite obaveze. Drugo, prosto nekad imaju malo čak i strah od toga kakav će biti trudnoćan, čini se da ljudi ranije nisu toliko razmišljali, pa kakav će biti, ne znam, te tretman u porodilištu. E sad moram Miru odmah da pitam upravo na to što ste rekli. Danas kada neko vodi trudnoću, ide na 68.000 pregleda i non stop je nekako budno oko da li je sve u redu, da li će biti sve u redu. Da li ste vi za ovih 15 trudnoća stvarno imali vremena da toliko odlazite i da li ste se bavili toliko detaljno? Pa išla sam na kontrole. S prvim detetom mi nisam, od prvi dan da sam znala da sam u drugom stanju, pa onda do porođaja. Posle toga sam već počela da idem i da se kontrolišem na ono određeno vreme kad je trebalo. Jeste li bili opterećeni time da li će biti sve u redu? Danas je nekako strah, čini nam se, mnogo veći nego što je bio ranije. Pa ne, ali danas je sve više, kako je vreme došlo, sve više zagađeno. I sve više se žene i plaše, vidite kako se sve deca rađaju, što kaže ono baš. Kažu da mnoge posljedice bombardovanja osjećamo danas. To je sada nešto što će se dokazivati, Saša, verujem, jako dugo. A mi smo te posljedice bombardovanja tek počeli da osjećamo i, između ostalog, Dana Grujić mnogo o tome govorila, i prema odraslima, kamoli prema deci, a onda došla i korona i došla sve i stvara sve u vrstu straha. A hajde da razvijemo sa taj strah i da kažemo pa i ranije je bilo bolesti, i ranije je bilo problema, ali da negde oslobodimo se možda zaista tog prevelikog straha koji potencijalno utiče i na sterilitet, između ostalog. Da, to je da neke evolucije koje plaćamo, da svi ti ratovi i sva ta zračenja koja se nalaze kod nas sigurno dovode do toga da postoje različite anomalije koje su ranije bile ili nisu postojele ili su mnogo manjeg stepena. Međutim, i medicina je napredovala, pa je bolja i dijagnostika. Tako da ranije kad je medicina bila slabije razvijena, mnoge te bolesti nisu se ni dijagnostikovale, bolesti beba. Međutim, današnji stepen je toliko veliki da ultrazvukom gledamo, recimo, srce bebe u maminom stomaku. Dakle, da se vidi unapred, ali beba ima neku srčanu manu, dokle medicina zaista napredovala. Samo jedan primjer da navedem. Tako da moramo biti svjesni toga. Roditelji
roditelji se plaše, zato što je druga plaša da se te stalno slušaju, terati ovde, terati onde. I kaže, prosto se plašim da dobijem bebu, da ostavim u ovakvom svetu. Međutim, to je vrlo, da kažem, opasno razmišljenje. Ako budemo tako razmišljeni, onda zaista ćemo biti u nezgodnoj situaciji. I druga, majke sve kasnije rađaju. Prosek je 28,6 godina. To je dosta kasno. Dok je tu prva beba, pa dok se mama malo oporavi, pa onda druga, eventualno treća, to je već naučna fantastika. Dakle, i to je isto problem. A onda razgovaramo sa Mirom koja je rodila 15 put. Moram da vas pitam, opet kažem, nadam se da ne preterujem, ali kako je komentarisalo vaše okruženje kada ste bili trudni godinama? Jer danas su vrlo, pitam to iz razloga, pravimo paralelu sa današnjicom, kada danas je okruženje izuzetno zna da bude grubo i vrlo onako nesugestivno kada kažu pa šta će ti, pa dosta si, pa gde ćeš više. A znate, ono prvo pitanje, kad će drugo, kad će treće, e onda sad, jesi li ti normalna? Kako je sad tad izgleda? To, ali bilo je trenutak kad negde išla da tražim neku pomoć ili nešto i kad surove, kad vas žena osuđuje, nije toliko, ne boli toliko muškarac kad vam kaže, nego surova je žena kad vas osuđuje što imate toliko dece, pa samo da izvinete, radite one stvari, pa svašta nešto, mislim da... Kakva je to pobuda? Šta je to? To i danas imamo isto problem. Prvo, mešanje u tuđe stvari sa zaista pitanjem kada ćeš roditi, pa kad će drugo, a onda nakon toga, Bože, sačuvaj, šta će ti toliko deci? Šta vi radite? Jeste li čuli za zaštitu? Jeste li i onda... Upravo to. Kako ste se osjećali u tim trenucima? Pa kažem, nekad sam došla, pa onda dođem kući, pa se poželim mužu i on, pa šta te briga, nikoga, hranimo ih mi, neće niko da ih gleda, neće niko i tako, ali kažem, sve surovo je kad vas žena osuđuje. Jeste li imali nekada problema i materijalnih i ekonomskih, posebno kada govorimo zaista od toliko dece i treba, bili su razni periodi? Pa bilo je problema, ima i sada je problema, ali... Sad nam je malo više ta info, stan nas je zakopao, ali vidjet ćemo nešto da se izvučemo. Kako su se rešavali ti problemi, te svakodnevice, da uvek bude? Jer zaista treba skuvati za 15. Ne znam, to je svaki dan mala slava. Pa dosta su nam pomagali. Pomagali su? Da. Jeste uspevali, jeste li vi radili? Jeste li imali kad? Nešto malo sam radila. Honorarno, jedno 5 godina sad ne mogu. Nešto vreme sam povredila i ne mogu. Jeste li vi dobili neku nacionalnu penziju za ovo? Ne. Nema ništa. Nema ništa? Nema ništa. Kako je to, Saša, sada, kad pogledamo, čekajte, stvarno, mi sad govorimo, za četvrto dete hoćemo nacionalnu penziju. Šta je žena sa 15 dece da radi? Pa koliko je na ovoj zemlji dala? Da, to je zaista fascinantno. Mislim, prinazem, kad biste imali vremena da radi taj, kad se zavozite... Pa ko bi mogao, pa zemlji, začekajte, koliko je to uopšte godina trudnoće, dakle, kada se sa svim između periodima, to je 30 godina, to je, mislim, bar manje. Za poštovanje, zaista bi to trebalo, ovako da kaže, kao muškarac, za neki način, da se ovo mnogo više, čini mi se, prizna. Država daje za prvo, drugo, treće, četvrto dete. A to nije bilo u to vreme, to nije postojalo. Nije bilo samo taj dečji dodatak koji je isto morao da se, da nemate ništa, da nemate stan, da nemate ništa. To je bio socijalni program, to nije bila nagrada, to je bio socijalni program. Socijalni program, to je bilo malo. Izvinite, i onda kad sam, Zorica, četvrto dete da rodim, više nisam imala pravo na dečji dodatak, to je tada bilo to. Da. Na prvi troje da, pa ako ste želili da pomerite na sledeći, nema šanse. I onda, znači, prvi troje su imali dečji dodatak, ovi resto nemaju. I tako, borili smo se nekako. A vaša ćerka koja sada ima 11 dece, koliko ona ima godine? Ona je 88. Ona je mlada, ali ona baš nema te... Naprimjer, na godinu njena deca su baš ono, jedno za drugim, što kažu. Ona baš nije imala pauzu, pa nije stvarno imala kada ima pauzu. Ali sad me zanima, je li ona u boljoj poziciji, je li ona dobila... Nemo ništa, isto. Pa to moramo nekako da regulišemo, jer ovo je nedopustivo na ovaj način, zaista. Ona živi, kažem, gore, kad su pitali da dođu, oni su daleko. Ona živi u Arilju gore i dok bi došla sa njih 11, bilo bi... Prva stvar, to nije olimpijsko zlato, to je svetsko zlato. To je jedino zlato koje je nama potrebno da sija u zemlji, da bi imalo smisla sve nešto, bilo šta sutra, zar ne?
Pa, apsolutno. Ovde pod, ja sam sigurna da ovaj naš program mnogi gledaju koji treba da gledaju i da će to neko da, jer mi nemamo puno ovakvih žena. Nemamo, zaista nemamo. Porodice i muškaraca, naravno. Ja uvek kažem žena jer nekako žensko telo je pretrpelo što šta da bi došli do tog broja i žene su bile onemogućene što je priroda dala i tu smo različiti, hvala Bogu. I to se sada bore da budemo isti, samo ne znam kako, ali dobro, hajde, kažemo da je prirodno bilo da vi budete kod kući, da budete doma i da ne možete da radite, pa samim tim da nemate penziju. Vi imate penziju danas? Nemam. nemam ništa. Ja ne pijem ništa. To onda zaista veština, ishraniti tako. Evo, a da pohvalimo i tatu, bude. Da ste sa istim suprugom. Da pohvalimo da. Tatu, to je isto važna stvar. I to, hvala, Saša, i to je takođe važna stvar. Da. Jeste, da. Jeste, jer to, je, znači, to znači snaga jedne porodice. To je zaista jedna snaga je porodice. Snaga. Jeste, i ta deca su, ovaj, zaista, vi ste jedna izuzetno bogata žena. I to je zaista retko. Ali od tog bogatstva ne može se plaća račun. Ne to je može, jeste. I od tog bogatstva ne može baš da se ruča. Može da se tako, živi tako. U spokoju i ljubavi, ali... Da. Da. Sigurna sam da programi koji se danas prave upravo za posticanje nataliteta govore o tome da se prvi put možda i gleda na porodicu sa te strane. I otuda ti, Saša, kao što ste i pomenuli, da kažemo, ne socijalni programi, nego neki podstreh, neki vetar u leđa i za prvo dete, i za drugo, i za treće, i za četvrto danas, ali retroaktivno imamo mi ovakvih heroja kao što je Mira, gde zaista bi bilo neophodno da se neka ovo bude, onako, izadno neka bude, da pogledamo kroz prste, se retroaktivno nekome dodeli orden koji zaista nije u vidu samo čestitke, nego nečega od čega može da se živi. Ovo je zaista nešto što je neophodno. Ministarstvo za brigu o porodici danas se bavi ovim temama ponajviše i sigurna sam da će imati i ovo u vidu, jer ovo je zaista nešto što treba da bude primer i postreh. Kako provodite dane danas? Ili čuvate unučiće ili malo uživate za sebe? Pa kako kad? Nekad čuvam, nekad uživam. Ali nije obaveza. Nije obaveza. Jeste li se vi našli vašoj ćerci kao vaša majka vama u to kada nisam. Kažete? Nisam, ona je daleko. Kažem, nije mnogo aha, daleko. Ona je u Arilju i onda tamo čuje ih sama. I isto tako deca jedni druge pomažu. Kažu da je to najbolja fabrika, da to je, kako god, kaže, podeljenost posla, mislim, u tom, jer mnogo puta smo i snimali razne emisije gde sam bila u višedetnim porodicama, kažu, ne, mnogo je jednostavnije nego kad imate dvoje, troje. Kažu, imate dvoje, troje, oni se svađaju, svako nešto radi ovde, se svako zna svoj posao i svi su u miru i u tišini, obavljaju sve. Da. Šta biste sada preporučili budućim majkama? Da radiju šta? Šta bi, da rađaju, mislim, ne znam sad, koliko ko želi dece, ali da se rađa. Onoliko koliko želi. Da, koliko ko može i koliko hoće. Ste li ponosni na sve što ste proživeli i pregurali možda i najtežim trenucima do ovog dana? Pa jesam ponosna. I kako se danas osjećate? Presrećno. Mislim, što ih ima toliko. Još kada svako jutro pozovu i kad ti šta radiš, pa onda hoćeš da se šminkaš, bako da te šminkamo, da budeš, ti mora da budeš najlepša, da budeš mačkica ili već kako deca, unukicu jednu i on stoli da se šminka i ona sama. Baba, jel si ponela lake? Kažem, nisam. Moraš, baba, svaki dan da budeš lepa. Ja kažem, ne idem nigde, moraš baba svaki dan da budeš lepa. Da. Hvala vam najlepše. Hvala vam što ste vašu priču podelili sa nama. Saša, mi smo ovo gledali malo i sa ovako druge ove strane, koliko je ovo važno. Bez obzira na sve potvrde, pohvale ili osude, ja nas ipak ostajemo sami sa sobom, onako, kada uveče legnemo i kad se probudimo i važno je da budete srećni i ispunjeni. Mi želimo vam puno, puno zdravih godina života da gajite vaše i decu i unučiće, što je sad možda negde vaša lepota. Hvala vam najlepše. Hvala.